Goedemiddag, mijn naam is Vladimir, ik ben filoloog van Nederlandse taal en letterkunde en ik geef les Nederlands. Bij Euroschool hebben we een systeem van leren dat modern is en van hoge kwaliteit. Al jaren organiseren we met veel succes voorbereidingscursussen voor basisexamen inburgering dat men bij de Koninklijke Nederlandse Ambassade doet, evenals voor het NT2-examen. We bieden ook standaardcursussen Nederlands, zakelijk Nederlands en Vlaams aan. Dobar dan, ja sam Vladimir, diplomirani filolog master holandskog jezika i književnosti i predajem holandski jezik u školi stranih jezika Euroschool. Euroschool je škola modernog i visokokvalitetnog sistema nastave. Već dugi niz godina uspešno organizujemo pripremne kurseve iz holandskog jezika za polaganje ispita basisexamen inburgering u ambasadi Kraljevine Holandije kao ispita NT2. U ponudi su takođe i standardni kursevi holandskog jezika, poslovni holandski, kao i flamanski. Sada bih vam izložio nekoliko prednosti i zanimljivosti učenja holandskog jezika. Da li ste znali da je holandski zvanični jezik u 6 zemalja širom sveta? To su u Evropi Holandija i Belgija, zatim Surinam u Južnoj Americi, kao i Karipska ostrva, Aruba, Kurasao i Sveti Martin. A iz holandskog se pre više vekova razvio i afrikans, koji je danas jedan od zvaničnih jezika Južne Afrike. Holandski uopšte nije mali jezik, naime po broju maternjih govornika, a ima ih oko 23 miliona, on je na 8. mestu u Evropskoj uniji. Poznavanje holandskog jezika u velikoj meri može da vam olakša i savladavanje nemačkog, kao i engleskog jezika. Naravno, to važi i u obrnutom smeru. Verujem da niste znali da engleske reči cookie, boss i Santa Claus zapravo dolaze iz holandskog. Koekje, baas, Sinterklaas. Izgovor određenih glasova u holandskom jeziku je jedna od stvari koje ga čine toliko specifičnim. Na primjer, u srpskom jeziku poznajemo samo glas H, dok Holanđani imaju 3 veoma slična, ali ipak različita glasa. H, G i H. Tako da grad Haag Holanđani zovu Den Haag, a nama poznat Scheveningen, Scheveningen. Takođe, glas R može da se izgovori na 3 načina. R, R ili R. Veoma je važno voditi računa i o dužini samoglasnika. Nije svejedno da li ćete za nekoga reći da je hraf, grof ili hraf, što znači grob. Iako se izgovor holandskog ne čini ni malo jednostavnim, posebno uz reči kao što su verschrikkelijk, ongehuwd, slechtschrijvend ili geschokschouderd, nemojte misliti da je nedostižno da, ukoliko odlučite da naučite holandski jezik, ubrzo i vi sa lakoćom i brzinom ne izgovorite Wij smachten naar 88 prachtige nachten bij 88 prachtige grachten. Dobrodošli. Welkom.